Dobar dan, Slavoljube. Predstavi se ime i prezime i odakle si. Slavo, ti si bio šofer u bivšem napretku u Stopanji i zemljoradničkoj zadruzi. Koliko si godina radio? 10 godina. E sad, Slavo, da mi kažeš, gde si sve prošao s tvojim kamionom? Koji si kamion imao? Vidio sam. Šta ste vozili? I šta si sve vozio? Pa vozili smo zavisi, imali smo kamione, fapove, zastave, dajce. Zavisi od potrebe da je bilo. Bivšu Jugoslaviju sam prošao od Rijeke do Đevđelije suda. A koliko godina si radio to? 10 godina. 10 godina. E sad aj mi kaži ovaj neki događaj, nešto, šta si ti... Šta ste prodavali, kaži? Šta ste prodavali i kako? Pa bili su zadruge, onda bili redovni otkupi. Od, što kaže, od poljoprivrednih proizvoda, svi, od soke, sve je išlo. Krompir si prodavao? Krompir, sve povrće što je bilo, povrće. Koliko vas radilo u napretku u to vreme? Kad sam se zaposlio, bilo nas 10. A posle, kad sam 90, bilo negde preko 30. A ko je bio direktor u to vreme? Kad je bio Zoran Đurić. Prvo, Zoran Đurić je osnovao to, 79. mislim. Dobro, kao šofer imaš neku priču, mnogo interesantnu, da se pokvario kamion ili bilo šta, nešto drugo? Pa to je bio ovako, ko zna koliko puta sam. Pa ti kažem, imamo problema dosta. I problemi lepi se trenutak. Dobro, Slavoljube, daj, kaži ti nama sad ti, čim se sad baviš. Poljoprivreda. Imaš nešto za prodaju, spremaš nešto za 2018. godinu. Šta ti kažem, ne znam, ja još šta spremam. Dobro. Dobro, Slavoljube. Eto, da se vidimo. Pozdrav iz Bresnog polja. Ovde smo kod mojega prijatelja Bore. Prijatelju, šta imaš ti da kažeš? Pa ja... Šta bih htio da izjavim, šta je interesantno? Interesantno je šta je ta zadruga prodavala i kako je imala komercijalnu službu da skuplja te proizvode, da plasira dalje na tržište i da obezbedi prevoz, znači, od mesta proizvodnje do mesta potrošnje. Imali su im koncentraciju pravili? To je posle kasnije, koncentraciju, poslednje godine. O koncentraciju smo devali većinom iz Beograda i Vojvodine. To je bilo posle 88. Jer su tek počeli da prave koncentrate malo.